Imali ste prilike da vidite završne sekvence priprema vazduhoplovstva i protivvazduhne odbrane Vojske Srbije za učešće na aeromitingu koji nas očekuje 2. septembra. I nadam se da ste stekli utisak kakav i ja, da se ovde može videti jedan entuzijazam, raznolikost programa i veliki entuzijazam učesnika koji u ovako teškim uslovima na visokoj temperaturi pokušavaju da stvore program kojim će reprezentovati Republiku Srbiju, Ministarstvo odbrane i Vojsku Srbije na najbolji mogući način. Time dokazuju svoju sposobnost, svoj kapacitet i svoj patriotizam, spremni da se to prenese kamerama svuda u svet. Videli ste i sami da je program šarolik, da će vam pružiti mogućnost da vidite različite vazduhoplove, različite namene u akrobatskom delu programa, ali i onaj namenski deo u kojem se prikazuje upotreba tih vazduhoplova za zadatke i misije Vojske Srbije. Stoga pozivamo sve da dođu 2. septembra, neće ništa propustiti. Sa druge strane, jer ovo je događaj koji se dešava jednom u 100 godina, mi sa ponosom pokušavamo da proslavimo jedan jubilej koji se retko danas slavi u svetu i samim tim imamo čast i obavezu pred narodom Republike Srbije da to odradimo na krajnje profesionalan način. Naravno, imperativ čitavog događaja jeste u stvari bezbednost učesnika i bezbednost gledalaca, zbog toga i sve ove mere sa kojima ste se i vi danas susreli. Znači, radi se ozbiljno, radi se po najvišim svetskim standardima kojima se reguliše organizovanje ovakvih manifestacija, kako bi se obezbedila maksimalna bezbednost onih koji učestvuju i onih koji to žele da vide. Zbog toga smatram da pripreme za sada idu dobro, idu planski, ne kasnimo ni u čemu. Ako tako nastavimo, računam da će 29. avgusta na generalnoj probi biti referisano ministru odbrane o našoj spremnosti da izađemo pred javnosti.